Ćao ljudi, dobrodošli u emisiju TikToker sa vama, Stanko i Stane, kao i uvek. A vi gledate najgledanije klipove na TikToku. Tako je. Stanko. Ponovo zajedno, tako? To je to. Ponovo zajedno, kao i uvek. Okej, da. A danas ćemo se jako zabaviti, pa ajmo da pređemo za ljubitelje automobila, može? Može. Da pređemo na te klipove, pa da pogledamo šta su spremili za vas. Prvi klip je van serijski auto. Da, ne znam, ono uopšte postoji. Postoji, samo što ne postoji kod nas u Srbiji, ali postoji. Tako je. Postojeći kod nas, nema veze. Drugi klip videli smo sa jednom vagom, tako da, gde dodajemo gaz. I četkicu za WC šolju. Tako je. Lepo osmišljeno. Koliko bi ti dodao gaz tu? Koliko imaš kilograma? 200 na sat. Znači, kod nas uvek 200 na sat, vidim. Da. Tako da, samo brzina. Ajmo sad brzinom da krećemo na sledeće klipove. Može? Idemo. Šta ti snijedeš? To je vrlo. Molly rocks in my green tea. Yeah. Ovo su sve klipovi sa treninga. Tako je, muzički trendovi. Da, tako je, posljednji je naš klip srpski. Tako je, challenge. Da, challenge kako djevojka se penje na 100. I igra, da. Igra ispred roditelja, oni ne znajući šta se dešava, oni jedu i vjerojatno se čude. U šoku. Bogom mole što su dobili ovu čerku. Tako je, pozdrav za nju, šala mala. I ovo je, ali to je TikTok ljudi, to je TikTok, stari ljudi možda ne razumiju za sad, ali uskoro će svi da počne da koriste, ne znam, i stari i od 8 do 88. Znaš kako to bude, bit će obrnuto, tako je bilo isto sa svim društvenim mrežama, prvo mladi pa stari, tako će biti i kod nas isto. Tako, isto. Biće ono, deca jedu, a roditelji na stolu džuskaju. Da, eto. Sigurno. Idemo na sledeći blok. Sledeći blok, jedna snažna devojka, radi sklekove. Pa ima još par klipova za njom, ajmo da pogledamo šta nas sve čeka. Ajmo. Ajmo da probamo, može. Ćemo sklekove, a? Može. Ajde. Opa, pod upalom sam, Stanko, ali... Čekaj, ovdje ćeš. Čekaj, samo košulje da mi ne ispraviš. Ajde. Zemisiju, moram da budem... Sve tip topa. Tip topa. Ajde. Hop, sklek pa se penjem. Aha. Hop, sklek pa se penjem. Hop, sklek pa se penjem. Čekaj, ne mogu te držati više, čekaj. Ajdeš malo više jedna. Hop, to je to. Odlično. Eto. Bravo, Stana je. Sad sam srbio. Zemisiju. Evo ja ću da nastavim emisiju. Probajte, probajte ovo kod kuće. Tako, probajte. Kod nas je probajte. Ne probajte ovo kod kuće, nego probajte. Ovo probajte, znači vežbajte. Tako je. A idemo sljedećem, tako? Može, najavi, pošto sam se ja malo umorio. Može. Idemo sljedeće, imamo dva klipa da vidimo šta nas očekuje, pa i njih da iskomentarišemo, možda i nešto uradimo. Ajde, vidjet ćemo. Ajde. With it, drop.
U prvom klipu smo mogli da vidimo tranziciju, to su promene, a drugi klip je bio prank, tako? Tako, pa na što bi radio da mi uradi neko ovaj prank? Naprimjer, ja da ti uradim. Pazi, devojka se sredila, ona je očigledno negde pošla. I zamisli negde pođeš neko ti. Sa dečkom na date, gde god. Znači da sam krenuo da bacim đubre. Pa ubio bih te. Vidjet ćemo, probat ćemo. Tebi bih oprostio, ajde. Stanu bih oprostio, samo njemu. Tako da, idemo na sledeće, možeš? Može, ja sam spreman, ja jedno čekam. Imamo još dva sledeća klipa, tako. Imamo još dva sledeća da vidimo šta nas čeka, pa i njih možda da iskomentarišemo malo. Ajmo, može. I tried to scream, but my head was underwater. They called me weak, like I'm not just somebody's daughter. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Evo ja malo namešta patike. Umeđu vremenu dok komentarišemo stano ja međusobno. A umeđu vremenu... Ja ću si koliko volim tu pesmu. Ne znam da li bi gledao se, ali na primjer ja imam potrebu da kada kažem neku reč da nastavim sa pesmom. Verovatno većina ljudi isto, ne znam ti znam koji. Evo sad. Evo sad, eto. U prvom klipu smo mogli da vidimo trening, a drugi klip je tranzicija isto. Kako možete napraviti foru, pa eto, mogli ste da vidite u drugom klipu i da napravite. Tako, sledeći klip nam sleduje kako se leptir kaže na više jezika. Smešno je, sigurno. I imamo posle toga još jedan klip kako bi svaka majka pokazala deci i mužu šta staviti na svoje mesto, gde, kako, pa da vidite kako to u stvari prosto i jednostavno izgleda. Ajmo, može. Govorimo leptir na više različitih jezika. Butterfly. Papillon, mariposa, farfalla i pobednik, moj omiljeni. Šmetelin! To su ti kućni poslovi, tako? Tako je. Koji su jako jednostavni, pa smo mogli da pomognemo mamama kako to mogu da iskoristiti. Vidimo strane kako kaže da je to sve jednostavno, da vidimo što on kaže. Sada ću samo izaći na sekundu. Ljudi, do tada ja vas pozdravljam, dok Stanko ne dođe, gledajte Red TV i TikToker. Evo, brzo je Stanko došao. Ništa stane. Evo hemijska. Dobro. I ajde piši, ako već misliš da je lako i jednostavno. Ajde. Sutra. Sutra. Dati. Dati. Svom burazeru blizancu. Svom burazeru blizancu. 100 eura. 100 eura, dobro. Do 12 sati. Do 12 sati. Okay. A piši sa ti. Ajde. Preko sutra. Dati svom bratu stanuju. 200 eura. Do 12 sati. U zagradi Kamataš. Pozdrav. Pazi, ja nisam rekao da je ovo lako. Vidjet ćemo da li će se ispuniti. Ajde, okej. Stanko, mislim da smo došli do kraja emisije. Tako je, ja mislim isto. Nama je bilo zabavno, nadam se i vama. Pa ajmo polako da odjavimo, može. Može. Šaljite nam klipove na Instagram stanici Stanko Bunikić, Stanoje Bunikić, ili na TikToku Stanko i Stanoje. Imaš nešto da završiš? A vi nas gledate svakog radnog dana. Mi smo tu sa vama. Na Red TV. Može. Pozdrav ljudi. Ćao ljudi.